Drugarica Dalila odlučila da promeni identitet, pa istakla, Dalila i Filip započeli su novi razgovor. Dalila je iznela detalje odnosa sa porodicom Dragojević, a tom prilikom je potkačila i Anu Korać. Tvoje ponašanje se neće dopasti ni jednoj majci, rekao je car, ne mora. Mene nisu prihvatali zato što sam druge vere, zato se pričalo da će da se okrene prasence, kad ja dolazim. Pričaš stvari za koje nemaš veze. U kuću im je dolazila najveća prosti asterisk asterisk asteriska a ja sam problem, nastavila je Dragojevićka. Jel misliš da si kvarna? Pitao je car. Nisam. Ja kad volim, ja volim. Ti mene gledaš na osnovu realitija, nisi me napolju ni upoznao. Ja neću ostati Dragojević, ali sam Dragojević. Vidim ta peckanja. Meni je otac govorio da ne menjam prezime, a ja sam htela da promenim. On mi je rekao što ne bi ostavila devojačko, pričala je Dalila. Ne želiš ga menjati? Pitao je car. Upravo sam ti rekla da ću promeniti prezime. Moja mama se razvela od moga oca, pa je i dalje Mujić. Ja ni jedan poklon od njegovih nisam dobila, osim od oca. Niko nas nije nazvao da pita, da li imamo na šta da se grejemo, na šta nam ide auto, na vodu. Ja mu kažem što ne bi snimao reklame, kaže on meni, što ja, ti imaš dobar profil. Previše sam se postavila kao muškarac. Mene je majka uvek učila kako se pere na ruke, kad nemaš mašinu, da kuvam, a otac me je učio da budem borbena. Jedino što mi je ostalo je da plačem, otac ne pokazuje emocije, osim kad mu je brat umro, tad je plakao. Sad kad sam dobila poziv, videla sam mu tugu, rekla je Dalila. Ja imam neku sliku o tebi da ti nisi takva osoba, a sa druge strane imam nešto drugo, rekao je car. Ti me nisi upoznao napolju i za to što pričaš, kao mnogi, nemaš dokaz, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.